Dobar dan, Muhamede. Kako ste danas? Dobro. Opa, to je lepo čuti. Kako je vreme u Libiji? Odlično. Super. Danas ćemo učiti glagol učiti. Today we will learn the verb to learn. Infinitiv učiti. Present. Ja učim. Ti učiš. On, ona uči. Mi učimo. Vi učite. Oni uče. Molim vas, Muhamed, ponovite. Ja učim, ti učiš, on, ona uči, mi učimo, vi učite, oni uče. Odlično, excellent. Evropa, Azija, Amerika, Australija, Afrika. Gde god da se nalazite u svetu, možete naučiti srpski jezik online. Anywhere in the world, you can learn Serbian online.